Eto, Larka, za početak nasmejala naše gošće, ali pošto su u pitanju dve dame, ja ću prepustiti mom kolegi da ih predstavi, da im zvanično poželimo dobrodošli. Pa evo, čuli smo sve o toj uopšte pojavi trenutno, koja je vrlo aktuelna, a sad koliko tu ima istine, koliko je to moguće sebi pomoći ili nemoguće, koliko postoji kraći put do sreće ili ipak mora se ići dužim putem, pričamo, pre svega želimo dobrodošli, Dragani Bačanek, savjetniku za lični razvoj i uspeh. Vi ste deo ove neke New Age priče, dobrodošli u magazin. Dobar dan, bolje vas našla. Drago mi je da sam gost i da mogu da kažem nešto na ovu temu. I Nevena Jovanović-Kličković, psihoterapeut. Nevena, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Dobar dan i dobro nam došli. Pa evo da krenemo od društvenih mreža. Pucaj. Pa počeli smo sa Instagramom, pa da nam kažete kako se današnji običan čovek snalazi u eri društvenih mreža kada tamo su svi lepi, sve su porodice srećne, svi su nasmejani, sva su deca dobra, nijedno nije ni musavo, ni slinavo i niko se ne razvodi, na primjer. Kako se snalaze, zavisi koji čovek, odnosno prvo koliko taj čovek ima godina. Kažu da će ova digitalna era da napravi ponor između generacija, a da je prethodni jaz generacija uvek postojao, a da je sad ovo velika i drastična razlika, znači od početka te nekakve digitalne revolucije od 80. godina, a sada su već tu naraštaji koji ne pamte vremena bez društvenih mreža. Tako da će se neminovno menjati situacija u društvu što se tiče nekakve, ajde da kažemo, svesti čoveka i te promene su neminovne, one se dešavaju stalno tokom istorije ljudskog roda, a sad će se dešavati rapidne promene. Da, sad su mnogo, mnogo brze da bi čovek uspeo da ide u korak sa svim tim novim stvarima. Tako da stasavaju generacije kojima je ovakav način komunikacije, informacije ili način poimanja sveta, sasvim normalno. Ali mi sada ne pričamo tu, izvinjavam se, mi sada ne pričamo tu samo o načinu poimenja. Pričamo sada o jednom potpuno drugačijem sistemu vrednosti koji je digitalizacijom uveden. Dakle, da li vi smatrate ono što postoji teorija, recimo ja lično nju podržavam, da je 21. vek jedno veliko razočaranje. On u sistemu vrednosti nije donao ništa novo, ništa se nije pomerilo sem te digitalizacije, zapravo je donao potpunu devalvaciju sistema vrednosti koji je važio pre toga, tako da danas su vam starlete zvezde, a doktori nauka na margini. Danas vam svako može doći u mainstream medije, jer su mainstream mediji zapravo postali društvene mreže i internet. Dakle, što više klikova, nije bitno šta je, samo je bitno da skuplja klikove i to je već najpopularnije u tom trenutku i to već diže status da to postaje pravilo opšteg zakonodavstva, što bi rekao Kant. Pa znate, mislim da je ta priča o sistemu vrednosti može da se posmatra sa više strane i pitanje je kakav je bio sistem vrednosti u 12., 13., 15. ili sad 21. veku i koliko se tu stvari suštinski menjaju, a koliko su zapravo, koliko je taj sistem vrednosti, pored toga što postoje nekakve univerzalije koje se protežu, tako da kažem, kroz ljudsku istoriju i koje su prisutne možda u svim populacijama, ljudskim populacijama, postoji nešto što predstavlja marketing koji mislim da je uvijek bio prisutan ili, da tako kažem, pokušaj menjanja svesti, uticaja na svest. Tako da ta priča o sistemu vrednosti, da li su one sad bolje, manje, veće u odnosu na ranije, mislim da može da se posmatra sa raznih strana. A kako vi posmatrate? Da vam kažem, ja ne mogu da posmatram mnogo drugačije od onoga kako sam vaspitavana, kako sam se razvijala i u kom, da tako kažem, deklarativnom sistemu vrednosti sam odrastala i tada je bio također jedan deklarativni ideološki sistem vrednosti. Pored toga su nekakve ključne, ajde da kažemo te koje se nekako protežu kroz celu ljudsku istoriju, ipak bile prisutne i bile su nekako gratifikovane, iz kojih razloga, to je opet posebna priča. E sad, pitanje za Draganu. Pomenuli smo da se stvari menjaju i definitivno mislim da smo svi ovde vaspitani u nekom sistemu gde je bilo ne smeš da budeš sebičan, ne smeš da gledaš samo sebe, ne smeš da gledaš samo svoj interes. Ne znam, pomozi bratu, pomozi roditeljima. A dok danas se više ljudi okreću u tom nekom egocentrizmu, za koji možda tvrde i da je zdravi, da je dobar, da je sreća na prvo mesto. Pa znam u stvari o čemu hoćete da pričate i negde
nekako ne mogu stvari da posmatram tako globalno. Ja živim u svom svetu i moja deca imaju vrlo kvalitetan život i ja zaista se trudim da nekako ne gledam toliko televiziju, da ne učestvujem u onome što je mainstream i nekako pravim svoj sistem vrednosti. Mislim da je to jedini način da opstanete i da istrajete i da budete stvarno autentični i da živite neku svoju priču. Ovo što ste rekli o tom egocentrizmu, pa čovjek ne može da bude srećan ako ne pomaže drugome. Znači, mislim da priča nekako... Ta, ako vi ne razmišljate o nekom drugom ljudskom biću, ako vi ne razumete da ja ako povredim vas, sam zapravo povredila sebe, ja ne mogu da budem srećna. Tako da, ja se ne bih složila da se danas, da danas nekako ima više toga. Mislim da ljudi razumeju da stvarno više ljudi nego što se to vidi negde možda na televiziji ili sam ja okružena takvim ljudima, razumeju taj neke prave vrednosti i da čoveku mora da bude prijatelj i da jedni bez drugih nekako ne možemo. Tako da, eto, ja negde živim tako i to je neka moja priča, a kako je sada globalno i kako ljudi žive, to mi zaista ne znamo. Znači, ja jedino mogu da pričam na osnovu onoga što je neko moje iskustvo, a kako je, kako je... I ono što ja slušam je generalno su stvarno neke tople ljudske priče, neka ljudska dobrota me okružuje, neke zaista onako stvarno priče koje meni pune srce. Tako da, eto, i ovde u Šminkernici sam čula nešto lepo. Tako da, eto, možda je to... Ovde kod nas samo lepe stvari. Pa, nismo mi merilo. U Šminkernici, odatle svi izlazimo lepi, tako da je tamo uvek lepo. Možda ste hteli ovo, taj neka ljubav prema sebi o kojoj se danas toliko priča. Mislim da je tu, da su tu pobrkani lončići, da ljubav, prava ljubav prema sebi je zapravo voleti brata svoga, tako da to nije ono čemu to kao sreće na prvom mestu. Mislim da je to malo onako, da kažem, da su se izgubili konci, da su se ljudi malo, da su dezorijentisani, ali će negde... Ali zbog čega su dezorijentisani? Pa zato što se negde verovatno da postoji cela ta priča, volite sebe, vi ste sebi najvažniji, vaša sreća je najvažnija. Da, kad smo krenuli ovo, ja sam vam rekao, terror lifestyle je negde tema danas. Da li vi smatrate da su ljudi danas negde zaista izloženi jednom ozbiljnom teroru, morate živjeti po ovim principima, dakle treba ovako, ovo je ispravan put, ovo je sveća istina. Imate izbor, to je ono što kažete, izloženi su ljudi. Zašto ja nisam izložena? Znači, nemam TV, ne gledam ga i nisam izložena. Jeste, ali vi ste već zrela odrasla osoba, svesna. Ni moja deca ne gledaju, evo moja deca imaju 20 godina. I vi ste zrela odrasla osoba koja ćete zrelo i odrasla da vas pitava deca. Šta ćemo s onima koji nisu? Svako ima pravo izbora, upravo je to ono. Znači, negde imate pravo izbora da isključite taj TV, da čitate neke kvalitetne sadržaje, da se na YouTube-u danas više nego ikada imate priliku da se družite sa tako kvalitetnim ljudima koje možda nikada uživo ne biste mogli da platite ili da doživite. Vi uključite jedan YouTube i 45 minuta vam priča neko ko je, recimo, profesor na Stanfordu. Ja slušam, recimo, Colleen McGonigal sat vremena i ja se družim sa njom umesto, recimo, da slušam nešto što je neki mainstream. Jeste. Tako da uvek imate izbore. Tu se slažem, ali s druge strane, hajde ovako da okrenemo situaciju. Činjenica jeste da vi možete uključiti YouTube i da ćete tu videti to. Tako. A onda, ali YouTube, prvo morate znati da nađete to. Morate da imate i već izgrađen sistem u kojem će vas to zanimati. Da ne budete izloženi a priori tome. S druge strane, daljinski upravljač je mnogo lakše koristiti. Ja ga uzmem, uključim ga i menjam kanale i imam parove na nacionalnoj frekvenciji. I šta onda s tim? Ne znam, pošto ne gledam parove, videla sam kod Kesića neke inserte i bila stvarno zgranuta. Kažu da je ovo era narcizma, a da ovu eru zamenjuje era perverzije. Perverzije koje se... Znači, ne idemo na bolje. Ne idemo na žalost. Uopšte, to da li idemo na bolje ili ne, to je opet posebno pitanje. Verovatno će generacije koje će živeti u nekoj budućnosti, da zamislim ovaj svet za 1000 ili 5 ili 100.000 godina, one će se prilagoditi tim promenama. Sada je verovatno taj nekakav rascep baš očigledan. Neki interregnum. Da, interregnum. Ali, trenutno ima mnogo toga što nam se ne sviđa. Ljudska suština će se verovatno menjati, kako će izgledati, mi to ne znamo. Postoje nekakve istraživanja koje kažu, recimo, da self u psihologiji, to je doživljaj sebe, i sad postoji posebna i dosta opsežna priča o tome šta je self, ali da će taj doživljaj sebe ide u pravcu socijalizacije, odnosno da će on biti sve više pod uticajem trendova.
To je zapravo deo naše teme. Znači, uključivanje trendova u sebe, internalizacija, kako se to u psihologiji kaže, i onda doživljaj sebe, pa i sobstvene vrednosti u odnosu na to koliko smo uključeni u određene trendove, što sad sa ovog našeg gledišta deluje poražavajuće, ali to je jedna tendencija koja je negde proučena i verovatno nekim istraživanjima i pokazano. Ali kažete da nam sledi period perverzije, tomu dođe negde kao neka vrsta dekadencije društva čitavog, ako ja mogu tako negde da shvatim po svemu što je trenutno u nas. S druge strane, period dekadencije negde neizostavno prethodi padu čitavog sistema vrednosti. Bar je do sad u istoriji tako se pokazalo. Period dekadencije je bio baš u trenutku prepada Rimskog carstva, prepada svih tih velikih sistema koji su postojali, je imao taj period. Čini mi se da će ta dekadencija da ide do tog stepena, do onog stepena koji je profitabilan. Što je nešto profitabilnije? I to je ovo što vi kažete, ovaj teror. Teror je u stvari u cilju dobijanja profita, odnosno sve se komercijalizuje. Da, agresivan marketing. Da, marketing. Što nekakvi politički interesi, što interesi onih koji iz nekakvih usluga, eto i mi smo tu i ovo je svojevrstan marketing, što proizvoda, zapravo nameću ljudima kroz vrlo istančana istraživanja šta su to ljudske potrebe, nameću nešto što se predstavlja kao prirodna, zapravo je veštačka potreba da bi se trošili određeni proizvodi i usluge. Dragane, šta je ono čemu vi trenutno ljude koji se vama obrate savjetujete? Dakle, u čemu je srž onoga što vi ljudima negde govorite da je poenta onoga što vi podržavate kao stav? Pa ja ljude učim da se okreću sebi, da idu na unutra, ne na spolja, da razvijaju svoju intuiciju. Znači, to je ono što je vrlo važno. Znači, taj neki unutrašnji kompas kuda da idete. Ne postoji univerzalno rešenje, ne postoji tehnika koja je za svakoga, ali da razvijaju te svoje unutrašnje kvalitete. Zatim da razvijaju volju. Volja kao kraljica svih vrlina ljudskih. Znači, kako da razvijete vi tu volju? Kako da imate snage da prevaziđete neke okolnosti? Zatim, kako da razvijaju koncentraciju, a sve to kroz negde meditaciju. Znači, meditacija vam negde razvija sve te unutrašnje kvalitete koji vas vode tamo gde želite. Znači, i onda nekako imate i dovoljno mudrosti, meditacijom se razvija i ta mudrost da onda možete da izaberete, da kažete neću da gledam ove parove, i ako svi gledaju, ja ću da gledam nešto drugo, ja ću da izađem da trčim, ja ću da se družim sa svojom decom, ja ću da vodim neki kvalitetan razgovor sa nekim drugim ljudskim bićem. Tako da, to je ono što ja učim ljudi. Znači, ako bismo rekli, recimo, ne znam, ono, nemoj da me učiš kako se jede riba, uči me kako se peca, negde ja učim ljudi kako da pecaju. Znači, kako da razvijaju te unutrašnje kvalitete koji su im potrebni da bi zaista živali kvalitetno. A to uvek ide na unutra. I koliko imate uspeha u tome? E, pa da vam kažem nešto, ne može se to izmeriti. Znači, ja negde vidim i meni naj... Dobro, koliko ste vi zadovoljni? Pa ja sam zadovoljna, zato što vrlo često sretnem ljude ili se čujemo slučajno telefonom i kažem, e, znaš šta, od onda, od kad smo mi ono pričali, ne mora da bude to coaching, ne mora to da bude zvanično da ste sa nekim pričali. Dovoljno, recimo, evo sad sam u vašoj šminkernici imala jedan kvalitetan razgovor i već mislim da sam nešto dala. Tako da ne mora to da bude nešto zvanično. I onda sretnete ljude posle nekog vremena i kažu, e, znaš, od kad smo ono pričali, znaš, meni se desilo to ili radila sam to, postakla si me da uradim ovo. Tako da neka sam postakla ljude na milimetar nečeg boljeg u životu, pa eto, ja sam zadovoljna. Kako ljudi da osnaže volju? Konkretno u situacijama gde žive na ivici egzistencije, gde im je svaki dan dan mrmota, maltene jedno te isto, ne znam, ustaju rano, idu na posao, sve je to neki začarani krug, da tako kažemo. Kako da ih podstaknete da imaju volju, da im se probudi još više neka volja, da prosto napreduju? Pa evo, samo da duboko dišu i da 10 minuta šetaju i stvari će početi da se menjaju. Znači, duboko disanje, prava kičma, već možete nešto da uradite za sebe. A da ne kažem da je 10 minuta ujutru šetnje, sva istraživanja pokazuju koliko je zapravo to značajnije od nekog antidepresiva i koliko može da vam pomogne u tom nekom psihofizičkom zdravlju. Tako da možemo mnogo da uradimo. Stalno se vraćamo na taj novac. Nemojte da mislimo da uopšte mnogo toga zavisi od novca. Znači, možete da trčite, možete da šetate, možete da budete u prirodi, možete mnogo toga da uradite, ali stalno se kao, pa teška su vremena, pa nikad okolnosti nisu dobre, znači, ali ako čovjek negde želi i hoće, i recimo gleda ovu emisiju i negde mu se upali neka lampica u glavi, može mnogo da uradi za sebe, bez i malo novca. Nevena, šta vi kažete nekome ko dođe kod vas sa takvim problemima?
Pa ja moram da kažem da kod mene dolaze ljudi, ja to često ponavljam, da je ova moja profesija jako lepa, pogotovo posao psihoterapeuta, zato što dolazi jako kvalitetan svet. Ja uvek kažem da je to elita, ljudska elita, ne u nekakvom socijalnom smislu, nego u duhovnom, u intelektualnom, u emotivnom. Ljudi moraju prvo da osveste da im treba pomoć. Tako je. A za to im je opet potreban izvestan nivo. I da prihvate odgovornost za sebe i za druge. I da artikulišu probleme, pa tek onda vama da se obrate, pretpostavljam. Da. Za to ipak treba određeni nivo inteligencije. Pa i određeni nivo inteligencije koju inteligencija se podeljuje po normalnoj krivoj, ali ajde da kažemo da to ne mora nikakva hiperinteligencija da bude da biste ušli u proces psihoterapije. I mislim da se psihoterapija mistifikuje. Kod nas i dalje, nažalost. Kod nas i dalje i mislim da tome doprinose i ovi nekakvi tekstovi. Samo pomoć. Pa i to je posebna priča, ali ovi tekstovi o terapiji, tome terapija je pre svega jedan ljudski kontakt koji bi trebalo da bude pretežno prijatan, ali to je posebna priča. A kako ljudi izlaze, i tako da ljudi koji biraju da dođu kod privatnog, da tako kažem, terapeuta, već imaju nekakvu finansijsku potporu da to mogu da plate, ali to ne znači da ne vidim kakva je situacija ovde u našoj zemlji, katastrofalna je, i ne samo u našoj, nego uopšte širom sveta postoji enormna eksploatacija čoveka nad čovekom, ali to je opet jedna priča koja se ponavlja kroz ljudsku istoriju i mislim da je jako teško naći elan za nekakve druge aktivnosti sem za brigu o egzistenciji. Čuveni Maslov, svi znamo za Maslova i njegovu hijerarhiju motiva, je izrazio tu hijerarhiju naših potreba kroz jednu piramidalnu vertikalu i rekao da su na dnu te piramide naše bazične potrebe su potrebe za hranom, odnosno za zadovoljenje fizioloških, pa onda potreba za strukturom, što mi u ovom društvu nemamo baš izgrađeno, strukturom, redom, poretkom, izvesnošću, pa onda potreba za ljubavlju i pripadanjem i tako dalje, i tek su gore na vrhu one potrebe za duhovnim, ajde da kažem, uzdizanjem. I ako te potrebe na dnu lestvice nisu zadovoljene, teško da možemo da se bavimo ovim drugim. Tako da ja verujem da je teško naći elan i energiju ako vi ceo dan morate da mislite kako da preživite. Ali koliko je danas ova New Age filozofija, odnosno neka od učenja, a koja su prilično zastupljena, obrnula tu piramidalnu strukturu, pa kreću od toga da koren promjena leži u tim zadovoljenju duhovnih, pre svega da vi unutar sebe nađete rješenje, pa onda da će sve ostalo da se odmota samo po sebi rekurzivnim nekim sistemom, očigledno. Znate, svaka misa i svaka ideja teži da se nametne, a ako od toga imate još izvesnu dobit, onda će to nametanje da bude agresivnije, odnosno da bude uz veću propagandu i tako dalje. E sad, ta New Age je, čini mi se, nastalo u svom izvornom smislu, je ona reakcija na zapravo gubitak identiteta i omasovljavanje svega i svačega, i da je to reakcija jer je suštinska potreba čoveka, kažu ovako istraživači ljudske psihe, da su osnovne ljudske potrebe potreba za pripadanjem, kompetencijom i nezavisnošću. I da je iz tih potreba, a ima ih sigurno još puno, ali ajde da kažemo da je ovo nekakva osnovna klasifikacija, iz tih potreba je nastala i potreba da budemo autentični. To je jedno. A drugo, da na magijski, i to je potreba svih nas, bez obzira šta ko misli o sebi, da na magijski način, odnosno nekakav lak i vošeban način, dođemo do zadovoljenja, i to je posebna priča, to magijsko u nama. I još nešto, tendencija svakog živog, životinskog bića, da na što jednostavniji i lakši način dođe do zadovoljenja. Ali se priroda pobrinula da nam to baš ne da. Da ne omogući. Baš do kraja.
E pa, vi znate da mi imamo Larine priloge, to smo vam rekli na početku, pa sad je vreme da pogledamo i Larin izbor. Ona je na svoju listu stavila nešto što govori o životnoj revoluciji. Životna revolucija. Estetika. Do pre samo par decenija ljudi su se kod nas oblačili i uređivali svoje domove onako kako su videli kod komšija, a izbor za kupovinu bio im je ograničen. Nekoliko specijalizovanih trgovinskih lanaca pokrivalo je sve potrebe prosečnog Jugoslovena. Tamno-braun kožne garniture i glomazni regali smatrani su vrhuncem luksuza u kući, dok se i najglamuroznije odevanje završavalo na rudnikovim svilenim košuljama i kostimima i odelima u nekoliko boja. Danas, međutim, znamo da mode ima i van burdinih šnitova, da cipele ne moraju da se uparaju s tašnama, da kuhinju možemo ofarbati u crveno, a uz malo truda i uz pomoć YouTube tutoriala, svaka žena može biti našminkana skoro kao Jennifer Lopez. Treba će joj samo sjaj u očima. Ishrana. Dok se starije generacije sa nostalgijom sećaju kioska sa roll viršlama i starovremenskih čipseva i eurokremova, mlađi znaju da nam industrializacija hrane nije donela ništa dobro kada je zdravlje u pitanju, te se okreću prirodnim namirnicama i ispituju sve što je moderno u svetu. Vegetarijanstvo, veganstvo, makrobiotiku, paleo, LCHF. Uz sve to, nova jela su dekorisana kao za Versaj i služe se u fancy tanjirima jer ništa bez Facebooka i Instagrama. Rad na sebi. Kako to moćno zvuči? Današnje generacije svakoga dana u svakom pogledu sve više napreduju, ratujući na svim frontovima. Od teretana i sala za jogu i ples do psihijatrijskih kauča i radionica life coacha. Ne, ništa vam nije zakucano ni zacrtano. Ni izgled, ni mentalno stanje, ni ljubavni status, ni društveni položaj. Samo treba da se potrudite i od života uzmete ono najbolje. A šta ako se umorite od tolikog rada? To je nemoguće jer sve je to igra. Eto, sve je to igra, kaže Lara. Evo, nešto ste prokomentarisali da ste Pa kažem, nekada se čovjek umori, zaista se vi umorite, zato što ništa nije lako, ovo što je Nevena rekla, znači jeste, mi imamo potrebu, ja sam nekako na početku tog rada zaista mislila da će to nekako ići lakše, da to može, da postoji ipak neko magično rješenje koje će me brže odvesti tamo gde želim, a to je da budem srećna. I ovaj, međutim, nije, to je jedan ozbiljan rad. Znači ja sam jutros ustala u 5 sati, tako svako jutro, i dva i po sata moja tak, rutina, da kažem, neka jutarnja traje i nije lako, mora čovjek da se potrudi, moramo da se potrudimo za sve, a kamoli za ono što zaista svi želimo, to je da budemo srećni. To je jedan zaista kontinuirani svakodnevni rad koji zahteva mnogo snage i energije i nekada se umorim. Evo, bit ću iskrena, stvarno nekada se umorim i nekada kažem koliko toga treba čovjek da uradi i koliko je to. Znači, meditiram i šetam i čitam i učim i afirmišem i introspekciju radim. Znači, jedan ozbiljan rad na sebi i nekada se stvarno čovjek umori zato što to nije lako i to zahteva mnogo energije. A šta ćemo onda u celoj toj priči sa, recimo, jednom od dominantnih ovih teorija sa veselom Luizom Hay, koja tu objašnjava neka rešenja kroz mantre, određene afirmacije i tako, znači kakve su ti misli, takav ti je život, kao da je dete od 3 godine daleko bilo, a imamo takve slučajeve koje ima rak, negativnim mislima prizadalo sebi. Pa da vam kažem nešto, priča je mnogo dublje nego što se prezentuje i negde mislim da svako i od ljudi koji radi tu, recimo Luizu Hay, kada biste malo dublje razgovarali s njima, oni bi rekli da to nije instant rešenje, da naravno da ne ide tako. Tako da, ali ga lakše prodaju kao da će brzo doći do rešenja, dakle to je više njihov marketing nego što je zapravo istina. Da, ne znam kakav im je marketing, ali znam da se obično ta priča stavlja u tu, da jednostavno da se nude neka laka i jednostavna rešenja. Ma da, i cela priča o tome da lepota dolazi iznutra od žene koja se zateže u 80 godina, dakle ne može više da diše koliko se zateže, 90 koliko god, živa bila. Da, pa dobro, lično je ona meni simpatična i mislim da cijela ta priča, mislim, više ima koristi nego štete. Naravno da nije tako jednostavno i naravno da vi ne možete... I to sam te da li mislite da ima više koristi nego štete? Ja mislim da ima više koristi, da, baš sam razmišljala o tome, mislim da ima više koristi i ima štete i ima kod ljudi kod kojih sigurno dovede do nečega neželjenog. Da ljudi počnu sami sebe da krive za svaki, znači, prosto nisam ja. Ali barem su prihvatili odgovornost, kako da vam kažem, ako ste vi sa mesta, zavisi odakle ste krenuli. Znači, ako ste vi sa mesta gde nikakve odgovornosti niste imali prema svom životu, nego ste mislili da vam je kriv predsednik države, situacija, zemlja u kojoj ste se rodili i roditelji, ako vi iz toga krenete u to, onda je to neko, po meni, neko bolje mesto, pa ćete onda izaći iz toga. Ja lično mislim da ima više koristi nego što ima štete. Isto pitanje. Na što mislite? Na tu literaturu samopomoći? Da. Ima li više koristi nego štete po vama? Pa verovatno da ipak ima više koristi, mada
moram da priznam da ne čitam tu literaturu, nešto od toga jesam. Čini mi se da sam čak jednu knjigu Louise Hay i da, ali se ne sjećam više sadržaja. Znate, kad neko... Ali sama činjenica da se to propagira kao rešenje, a da s druge strane ima štete velike i može naneti štetu, koliko je to fair da se takve stvari... Dakle, i vi na lekovima imate uputstvo, morate se konsultovati sa lekarom ili apotekarom i imate... Znate, početkom prošlog veka se heroinom lečio kašalj kod dece. Bayer je proizvodio heroin kao lek za kašalj kod dece. I samo po sebi to ne bi trebalo da bude ništa strašno, jel? Jer je zaista lečilo kašalj, ko što i ovo verovatno nešto leči. Ali šta ćemo sa posledicama? Pa znate, pitanje je uopšte šta je fair, jel? Da. Život generalno nije fair, ali je stvar u tome da razvijemo nekako kritičko mišljenje i to kritičko mišljenje počinje da se razvija u porodici. I porodica je posebna priča, a onda kroz školovanje. Pri tome ja imam slično mišljenje o našem školstvu kao i o celokupnoj državi, tako da je to... Onaj deo o strukturi. O strukturi, opet posebno pitanje, da. Koliko se to kritičko mišljenje, jer ono vam pomaže da, iako se pri tome još, da tako kažem, gaji ta nekakva zdrava, dobra emotivnost, onda vam to omogućava da se vi nekako odmaknete i stvari sagledate iz jednog malo realnijeg ugla. Mada moram nešto da kažem kad je u pitanju realnost i realan pogled na svet. Smatra se opet neka istraživanja da našu normalnost tako da kažem relativno dobar doživljaj sebe i života zapravo održava takozvana iluzija samopoboljšanja ili u izvesnoj dozi nerealan optimizam da su realni ljudi depresivni. Znači ne treba biti baš ni sasvim realan. I ovo pitanje štete i koristi. Moram da vam kažem da najnovije istraživanje pokazuje recimo koliko zapravo ima štete reklama koja služi tome da ljudi se odviknu od pušenja, da vam prikazuju pluća čoveka koji je pušač i istraživanje najnovije pokazuje da je zapravo to štetnije jer čovek koji vidi takav prizor, on je u strahu i on za čim krene je cigareta. Tako da šta je štetno, šta je korisno, to ne možemo mi znati na neke, mislim sad u ovom trenutku i negde sve relativno, negde vam pomaže. Ali suština je negde da je cijela priča oko toga da kakve su ti misli, takav ti je život, barem vraća tu odgovornost tamo gde jeste. Znači da nekako, jer stalno ljudi krive nekoga, stalno je nama neko kriv, stalno je neko drugi odgovoran za naše živote i čekamo da se nešto drugo promeni. A suština je da jedino na što možemo da utičemo i to vam vraća neku veru u vas i veru u to da možete da nešto promenite je da utičete na sebe. Ne možemo ni na koga drugog. To je ta iluzija samo poboljšanja. Ima i toga, ja sam prošla kroz tu fazu. Znači, to je jedna faza kroz koju se prolazi. Vi imate to jedno oduševljenje kada shvatite da vi nešto možete da uradite i onda dolazi taj neki nerealni optimizam. Vi nosite neke ružičaste naočare, sve, haj, sve. Dolazi pad posle toga i to je nešto sa čime se vi suočavate. Ali onda opet počinje to jedno penjanje, opet počinje, kako da kažem, jedan dobar osjećaj u vama i negde i dalje nastavljate da radite, povećava se taj osjećaj smisla zašto vam se nešto desilo u životu, šta vam se dešava u životu i nekako sve više uživate u nekim običnim i malim stvarima i to je ono što je lepo. Ne očekujete, kako ste rekli, ono tamo da ćete ići na Maldive ili ne znam, da. Direktorska fotelja. Zapravo suština je da taj rad na sebi ne treba da vam donese ništa tako sensacionalno, fantastično s polja, nego da vi jednostavno, ja sam pre neki dan bila u jednom salonu gde je došao sin od žene koja tu radi i poljubio. On ima 10 godina, on je pred drugom nju poljubio. Ja sam toliko uživala u tom prizoru. Ja nikada ranije nisam bila sposobna da uživam u nečemu takvom kao što sam mogla da uživam pre neki dan u tome, tu se videla sva njegova ljubav, sva njena posvećenost i meni su suze krenule od lepote. Tako da je to suština rada na sebi, da vi zaista umete da uživate u nekim stvarima u kojima ranije možda niste mogli da uživate. E sad ja moram da pitam, pričali smo o tome, o pozitivi i o svemu i to je nešto što nam šalju društvene mreže, Instagram, Facebook, televizija, časopisi, da budemo i lepi i srećni i ostalo, a pola Srbije je na bensedinima. Pa, zato ja kažem, mislim, šta je štetno, šta je korisno. Znači, ako mi samo neko shvati da može da izađe iz tog začaranog kruga lekova, da može sa bensedina možda da krene na neki prirodan antidepresiv, nešto što je prirodnije, pa da može da uključi šetnju, pa da počne malo da meditira, pa da ode kod psihoterapeuta. Znači, kada se vratite odgovornosti, ja mislim da smo već dosta uradili. Šta vi mislite o tome? Sad ću ja opet ono što bi vi mladi rekli da mračim. Izvolite. Skoro sam čula podatak da će za nekih 20 godina depresija da bude druga po rangu učestalosti. Tako je.
Što znači da se sa nama ipak nešto dešava i da nešto nije dobro. To što se, te poruke koje se šalju preko ovih tih društvenih mreža, preko Facebooka, Instagrama i tako dalje, nisu poruke pozitive. To je ovaj pokušaj da se pozicioniramo, odnosno ti koji to koriste, da se pozicioniraju ovaj, na lak i jednostavan način i da dobiju što više povratnih informacija koje će na lažan način... Da pomazi način, njihov ego. Da pomazi. Vidite, ego to je, ovaj, pogrešno se upotrebljava taj pojam. Ego je menadžer naše ličnosti. Ovo je nešto drugo, ovo je sujeta ili mogli bismo da podvedemo pod pojem narcisoidnosti, odnosno narcizma koji svi imamo i koji je donekle zdrav, ali odnekle je on u stvari jedan balon koji je prazan i mora stalno da se naduvava, ako pukne onda je ovaj katastrofa. I onda imamo pojave ljudi koji nas, sad dolazimo zapravo na ono što je naziv ove teme, da smo onda izloženi jednom ozbiljnom teroru lifestyle-a, dakle da nas ljudi sa svih strana zatrpavaju što plaćenim oglasima i raznim varijantama učenja, a što time, dakle ako koristite, znate, čitav marketing je zasnovan na tome, vi, nijedna reklama za supu ne prodaje supu, prodaje lifestyle. Vi ako jedete ovu našu supu, vi živite u ovakvom stanu, vi imate ovakvu decu, vi... Da, i ulozi koji upijaju bolje od drugih uložaka i svaki upiju bolje od drugih, a ne znamo koji su ti drugi. I onda će se dobro zavljati. U poređenju s čim ulozi upijaju bolje u poređenju s običnim gaćama. Ja sam došao do tog zaključka. Ali čekajte. Sve i ulozi upijaju bolje od nečega. Od čega? Od gaća, očigledno. Ili od ničega. A 17% bujnija kosa? U poređenju s čim? Tu im bujnost neće oprostiti nikada. Ne, ovaj šampon vam 70% daje bujniju kosu, valjda u odnosu na sonu kiselinu. Ne znam na šta, jer ne znam čime drugo da je pera. Ne, ja im tu bujnost ne opraštam. To što ima veze sa lepotom, to im nećemo oprostiti. E sad... Jesmo li izloženi tom teroru? Ali nikada nije bilo zanimljivije. Mislim, meni je stvarno... Jeste vama, jeste i meni je zanimljivo, stanite. Jeste, i meni je zanimljivo, zato što jednostavno... Ali mi možemo, nama može to da bude zanimljivo, mi imamo otklon. Pa da, ja ne mogu da budem odgovorna ni za kog drugog, ja mogu da budem odgovorna za sebe. Ali možemo da kažemo da je to pogrešno. Ovako, da vam kažem nešto. Znači, mi možemo da kažemo da to, mislim, kako, ne znam što, da li je pogrešno ili nije pogrešno, ne bih čak i ulazila ni u to. Zanimljivo je. Znači, ja posmatram život onako da je zanimljivo, jeste. I vi onda vidite ljude koji su se slikali i vi onda, recimo, ako znate ljude, recimo, znam ljude neke ljudske njihove priče, a onda vidim da je na Facebooku to predstavljeno kao mi uživamo na večeri fenomenalno fancy restoran, u stvari vi znate da se iza toga krije, da ona ne može da ga gleda očima, da sa detetom je problem, neki jedva su ga uhvatili da izađu s njim u restoran. Znači, i meni, pa, to, meni je to stvarno zanimljivo, zato što ja znam šta je iza toga. Tako da, pa gde je granica kad to postane iritantno? Pa kad znate. Pa meni je bilo iritantno u nekom trenutku, onda sam prevazišla to. Mislim da je to negde isto ovaj, ne, prilika. Ja nisam, ja sam malo i Facebook i Instagram su prilika da, da radite na sebi i, ovaj, i nekako stvarno vas izazivaju da porastete. Dragana, on se bori sam sa sobom. Pa svakog dobro. Dana ja da ne komentariše na Facebooku. Znači, ja sam svaki put ujedan za jezik. Svaki put. Jeste, to krene, laži, toliko, toliko laži i toliko, toliko palamuđevine, da kažem tako, prostim narodskim priča, jezikom. Tako, dakle, tako, toliko palamuđevine jedne i laži, da ja se svaki put ujedem za jezik i pritom ti isti ljudi onda sebi daju zapravo kad vi nešto nakačete što njima ne odgovara baš onome, a ja se trudim čak i da ne kačem previše, e, onda su mečke na rupu došli, što bi se reklo, i onda ih ja sastavim sa zemljom i sve je okej, okay, opet sam miran posle toga, spalim Brennerom i idemo dalje. I onda unfollowujem. Jer drugačije sačuvati duhovni mir u tom trenutku sa ovim, znam da sam slučaj, sve je u redu, ali moram ovo da kažem. Ovaj, dakle, sačuvati duševni mir u trenutku kada vas zaista zatrpavaju ljudi tolikom količinom laži, tolikom količinom svega i svačega je po meni najbolji način, samo to izoluje se, ne dozvoliš sebi da budeš izložen uopšte tome. A to je tome. Najlakši način, ali bolje da se zapitate zašto to vama... Zapitao sam se ja odavno, došao me do zaključka, ne treba meni više. Zašto vama emotivnu reakciju? To je pitanje. Ja zato što mi je žao tih ljudi. Postavila. Aha, dobro. Eto, zato što mi ih je žao. Ali stvarno, zato što mi ih je žao, zato što gledam koliko su jadni. Pa dobro, i meni, i meni, ne možeš ti njima pomoći. Ja stvarno nemam tu svetu misiju da pomažem celom čovečanstvu. Ja bih onda imao njih 100. Pa nemam ja vremena za to. Nemam ja vremena, moram da se bavim, imam ja svojih problema. Time out. Vreme za Laru. Sve po spisku i duhovni botoks. Duhovni botoks. Vi koji živite u današnje vreme i imate na raspolaganju sve što i ostali, a nikako vam ne ide, sigurno ste sami krivi, pardon, odgovorni. Krivica je arhaična reč koja se danas nerado koristi čak i za prestupnike.
Ali, ako ne radite dovoljno na sebi i ne koristite usluge life coacha i ne reklamirate svoju intimu na društvenim mrežama, ako ne znate šta je aktuelno u literaturi, nego se zamlaćujete sa Biblijom, grčkim tragedijama i zločinom i kaznom, onda ste stvarno sami kovači svoje nesreće. Pardon, nevolje, jer nesreća ne postoji. Osim ako imate rak u poodmaklom stadijumu ili vam je dete ozbiljno bolesno. Ali i za to ima leka. Samo mislite pozitivno, pa šta vam Bog, pardon, univerzum, da. Kako se nositi sa smrću? O tome life coachi retko govore, ali čemu ta metafizika? Živimo sada i ovde. Čak i kada nemamo s kim i gde. Gazda vas je izbacio na ulicu jer niste platili kiriju, isekli su vam struju ili vam je banka poslala izvršitelje da vam zaplene stvari pošto niste platili ratu za kredit nakon što ste izgubili posao. Polako. Smirite se, duboko udahnite i izgovorite afirmaciju. Na primjer, sve je u redu sa mnom, ja sam u harmoniji sa svetom. Ok, ne sa bankom i elektrodistribucijom, ali to su sitnice. Samo se vi afirmišite, pa makar i na ulici ako već nemate gde da živite. Jer to je samo privremeno. Vi zaslužujete najbolje. I vaš life coach, zato ste mu i platili seansu. Sada nemate ni za bus plus, ali pešačit ćete jer je to zdravo. Slobodno plačite, neka vas svi vide jer to nije sramota. Oslobodite svoje emocije. A kada zaradite ponovo, life coach će vas rado osloboditi suvišnog novca i nagraditi vas pohvalom da još nije sreo takvog borca. E pa Nevena, vi ste malo čas rekli reč o mračenju. Mislim da nam je Lara sad objasnila šta znači mračiti u savremenom društvu. A šta je pitanje? Pitanje je kako komentarišete ovo što smo sada imali prilike da čujemo. Pa, ne znam da li Lara ima neko negativno iskustvo sa life coachingom. Ja nemam iskustvo i ne mogu da komentarišem. Ali da... Komentar na ovaj prilog bi bio u stvari i nastavak na ono o čemu smo malo pre razgovarali, a to je da taj teror o kojem vi govorite, ja bih prvo rekla da postoji možda nekom bazičnijem nivou teror informacija. Mi smo kontaminirani informacijama, zvukovima, sa previše ekscitacija je naš nervni sistem negde uznemiren i ja verujem da, obzirom na klijente sa kojima radim, da postoji poplava anksioznosti pre svega i napetosti, mi smo svi napeti. Znači, prvo nam to negde otežava da razvijemo toleranciju prema nekim stvarima koje bi mogli da nas se ne tiču. Mi smo prenapeti, prenapregnuti i mislim da je to prvi i osnovni problem, ali to je danak življenja u gradu, u ovom trenu civilizacije. Ne morate živjeti ni čak ni u radu danas je to potpuno, mislim, ova deca koja rastu sada ne znaju uopšte svet pre digitalnog, ne znaju svet koji nije veliko globalno selo. Oni ne poznaju da svet nekada nije bio globalno selo. Deca danas uzimaju fotografije i pokušavaju da ih uvećavaju ovako, jer su naviknuti na touch screen. Da uzme odlično fotografije i kreće prstićima ovako da uvećaju. To je nova Z generacija koja nije živjela pre internet. Videćemo kako će, dokle će se to razviti. Možda oni budu mnogo bolji od nas. Možda oni razviju i neku vrstu imuniteta na ovo ko što se razvije imunitet. Sigurno će razviti, a da će biti bolji ili ne, pa to je stvar kriterijuma i teško je sad praviti te kriterije. Ne, bolji u smislu našeg osjećaja ne možemo mi izmeriti nečiju boljost. U smislu prihvatanja i adaptiranja na ono što... Pa, ja sam pročitala da je zapravo veština življenja u tome da prihvatamo to što nam život donosi i da se sa tim suočavamo. Da se adaptiramo, to znači da nekako dođemo u sklad sa onim što nas... Kad je u pitanju adaptacija, mi možemo da menjamo okruženje nas ili da se sklonimo. Znači, to su tri moguća manevra adaptacije. Adaptacija je osnovni proces živog bića. Dobro, ali imamo situaciju u kojima ne možemo da se sklonimo, u kojima na okolinu ne možemo da utičemo, tako da smo samo ostali mi. Samo ostali. I najčešće to jeste tako. Ali jeste, evo da kažem samo za ovaj prilog, jeste to malo bilo ironično, zaista jeste da je svaka situacija negde stvarno za neko naše najviše dobro. I to ako se okrenete iza sebe, ako pričate sa ljudima, ako zaista obratite pažnju, vidjet ćete da su mnoge teške okolnosti koje su se desile u njihovim životima zapravo bili taj okidač i pokretač na nešto bolje. Ali kada se kaže ovo jeste... A neke su bili okidač da umru.
Tako je, tako je. Nekad je i smrt rešenja. Evo, rekli smo da lajka učenje pričaju o smrti, ja volim da pričam o smrti. Pa smrt sve rešava, smrt sve rešava svakako. A nekad je smrt rešenja, ali zaista. Tako da, ovaj... Ja, ne znamo baš sigurno. Ne znamo, ne rešava, ali rešava. Da li sve rešava. Da, pa ne ali o, ne rešava ništa. Dugove zapravo neke ne. Ništa ne rešava po mom najdubljem uverenju. Idemo dalje tamo gde smo stali. Ali hoću da kažem da ovaj, jeste, nekad je stvarno smešno i stvarno ovaj, može da se posmatra tako, recimo, ne znam, sve se ruši oko vas i sad vi afirmišete i to može da bude kontraproduktivno. Sa mnom je sve u redu i sve je fantastično, život me voli. Mislim, a unutra u vama sve kulje, ono šta me voli, vama, ko me voli, sve mi se ruši. Naravno da ne može, naravno da to nekad može da bude kontraproduktivno, ali barem daje čoveku neku nadu da nešto može da uradi. Dobro, negde smo pri kraju ovog razgovora. Ajde, za, Dragana, šta je to što vas očekuje u narednom periodu? Uvek volimo da pitamo goste. Evo, ja mogu da najavim nešto lepo i potpuno besplatno, evo, da ne bude sve košta. Mi u okviru holističkog centra u kom ja radim, koji se zove Integral Life Club, jeste, bravo, tako je, imamo predivan holistički centar i to je upravo ovo što je Nevena rekla, ljudi su depresivni, sve se lošije se osjećaju i negde je ovaj centar stvarno jedna oaza neke dobre energije na prelepo mesto na Adicinaliji se nalazimo. Znači, samo kad uđete tamo, već vam je bolje, već nekako osjećate neku izolovanost od sve te buke i huke i celog tog haosa koji nas negde okružuje. Tako da 11. u nedelju ćemo imati Open House Day u Integral Life klubu i mnoge stvari će biti besplatne, između ostalog yoga, kung fu, razne radionice za decu, tako da dođite na Adu. Mi smo na početku Adicinalije pre restorana Jezero. Mislim da smo najlepši objekat na Adi i nekako stvarno ovaj, čini mi se da cela ta priča kako je uopšte došlo do toga pokazuje koliko je čoveku zapravo potrebno da se okrene sebi i da nešto suštinski uradi za sebe i za svoje zdravlje. Nevena? Šta su planovi? Tako je. Pa, nemam za sada ni jedan projekat koji je već tu negde ovaj, pri realizaciji, tako da ne mogu da reklamiram. Ovaj, moj lični plan je da konačno otvorim taj Facebook ali taj stranu na kojoj bi ovaj, u svakom slučaju bile ovaj, neke interesantne da. Teme. Da ću vam preporuku koga da uzmete za prijatelja, da skapira, to ćemo ja pričam. Nema problema nikakvih da vidite kako ti zlaje. I za kraj, prema što vam se zahvalim, zaista jedna reč samo mi treba od vas dve, a to je šta je spas od terora lifestyle-a kome smo izloženi? Jedna reč. Hrabrost. Kritičnost. Hvala vam na današnjem druženju. Nadam se da ste vi uživali. Nama je stvarno bilo prijatno i zabavno. I nadam se da smo makar malo ljudima približili, pošto možda mnogi ljudi i naši gledalci ne znaju zapravo šta znači taj terror lifestyle. Eto, da. Hvala. A vi svakako, nadamo se da ste iz ovoga izvukli makar neke pouke i svakako šta god pribegli, jako je bitno naravno raditi na sebi, ali raditi na sebi zaista sa poentom. Dakle, vrlo svesno ući u to i znati na čemu zapravo radite i što bi se reklo i biti dovoljno hrabri da prihvatite odgovornost, ali i dovoljno kritični da procenite šta je dobro za vas. Mislim da smo zaista s dve sjajne ključne reči završili ovaj razgovor, a sada gledamo najlepše grandove reklame.